Svaka čast. Evo da se ne ponavljamo, ja sam odgledao sve ove tvoje emisije gde si gostovao prethodnih dana, stvarno sve su mega gledane i stvarno se baš digla velika pršina, vidim da si tema i na televiziji i u novinama, video sam neke članke o tebi, ljudi se raspituju, šalju poruke, prate te, snimaju tvoje razgovore, postao si baš uticajan za da kažem, ajde mogu kažem za kratko vreme, pošto si na sceni, jel da si proslavio 7 godina sad beše, jel tako? 7 godina, da, 7 godina. Čestitam ti, eto, taj mali jubilej, tako da stvarno se digla velika prašina oko tebi i ajde da se ne ponavljamo, mislim manje više ljudi koji te prate znaju svi tu priču. Sve mogu da vide, manje više ima intervju na Helmcastu, Slavija Info, Mario zna, isto je, sad će da izađe ili već u trenutku objavljenja ovog intervju možda izašao KTV Zrenjanin, tako da je tu manje više cela epopeja vezano za raspad Balkan Info, zašto smo se raspali, koji razlozi i zbog čega, manje više ispričana. Tako je, ali evo mi ćemo sad samo malo pokušati da nadogradimo priču, pošto evo ja lično, mislim, da mu kažem da znam neke ljude tamo, znam jedino Pavkovića, on jedini je ostao. Pavković da kažem, je super lik, podrška od te prve velike trojke, sa njim sam imao neku priču, neki razgovor sitan, ja sam ga pozvao da gostuje, da ne bude sad samo da sam zvao tebe, pa da kažem da opljujemo Balkan Info sad kao da budemo samo jednolični, nego čisto eto da dođe da kaže svoje mišljenje, mislim nije ovo neka sad tabu tema, niti neko može sad nadrljati zbog toga ili zaglaviti neku robiju. Ovo je sada, kažem, splet nesretnih okolnosti, jeli, toga što se ti nisi dogovorio tamo sa produkcijom ili ko je tamo vlasnik. Yes. To Pavkovića, jeli, manje više i ne dotiče, on je tamo, koliko znam, voditelj. Ja mislim da su ga proglasili sad za urednika, jel tako? Pa ne znam, nisam u toku, moguće da jesu, ali nisam stvarno u toku. Čak i ako jesu, ja njega volim mnogo. I ja mislim pre svega da je Pavković jedan jako talentovan novinar i jedan vrlo korektan čovek. Ja dok sam radio na Balkan Info nikad nikakav problem nisam imao sa Pavkovićem i moram da kažem sve ove stvari gde sam ja napadao Balkan Info nije ni u jednoj sitnici, ni u jednoj reči bilo usmereno protiv Aleksandra Pavkovića, jer ja stvarno s tim čovekom nemam nikakav problem, isto kao što nemam problem ni sa jednim od drugih voditelja kojima kao kolege sve mislim najbolje, imam problem sa jednom konkretnom osobom, gospodinom MD, ko je tu urednik i čak i ako su proglasili Pavkovića za urednika, on nije urednik. Urednik je jedna druga osoba koja je tu napravila sve te probleme zbog kojih se Balkan Info degradirao. Pavkoviću jednostavno želim sreću, mislim da njega publika voli sa razlogom, on je vrlo onako fin, harizmatičan i misli da bi trebao da nastavi u ovom milionom obliku da vodi emisije na YouTube-u, na televiziji, gde već, jer očigledno ima talenta za to. Slažem se i evo, ja sam siguran da će gospodin Pavković, ajde da ga ne zovem gospodin, mislim mlađi je čovek, Aleksandar, negde, tako je Aleksandar, on je, dosta smo lepo iskomunicirali, obećao je da će da gostuje, kad se on malo smiri, kad se ova situacija malo, da kažem, splasne, kao i sve što će da splasne u životu, tako da eto, željno iščekujem da čujem i njegovo mišljenje ako ne bude hteo da priča o ome, naravno, drugim temama koje sam isplanirao za njega.